Reality učesnica Aleksandra Nikolić nastavila je da razgovara sa Miljanom Vračevićem o svom odnosu sa Filipom Carem i njegove vezi sa Milicom Veselinović. Samo da mi on ne prilazi, govorila je Aleksa. Ako priđe i vidiš da se trudi i da te poštuje, da budi, dodao je Miljan. Neću, samo da mi ne prilazi. Ja kada ga vidim imam želju da ga gađam čime stigne, pričala je ona. Zato što ga voliš, poručuje Vračević. Ja ovde sedim samo da ne bih otišla tamo da ih vidim, rekla je Aleks. On i da je jebo, nije ništa strašno, govorio je Miljan. Ali mislim da neće priznati, rekla je Aleks.